Otvaranjem izložbe autorke Nade Đurović-Nedeljković pod nazivom Amfikolaž Petras, američki kutak, će večeras obeležiti Američki nacionalni dan reciklaže. Naša Sonja Bančević se nalazi u američkom kutku u Novom Sadu. Sonja, reci nam kako taj autorski rad izgleda. Milena, ovaj četvorogodišnji rad pominute autorke, visina je, boga mi kao mene, 160 cm, a širine preko 35 metara. Ne mogu da vam dočaram koliko je to veliko. Najbolje da dođete ovdje u američki kutak, kako si rekla, gde je otvorena večerašnja izložba i da vidite kako to sve izgleda. Možete sada jedan delić da vidite iza mene i autorke, koja će nam najbolje reći kako je izgledalo raditi na ovakvom jednom velikom, gigantskom kolažu koji je rađen različno raznim tehnikama, ali evo, detalje upravo od Nade. Dobroveče. Dobroveče. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Izvinite, znam da je otvaranje u toku i da je ovdje puno ljudi došlo da pogleda vaš rad, ali želim da čujem kako je izgledalo raditi, rekla sam, 4 godine trajao, 35 metara dužine. Kako je to napredno? Kako je to izgledalo? Sa zadovoljstvom. To je meni uživanje kad radim. Ja ne mogu da prestanem. Listam razne časopise koje donose moje prijateljice i drugovi, i ja to listam i kad naiđem na nešto što mi odgovara, iscepim te listove, koristim taj kolorit. Tako da, eto, započela sam ovaj rad. Prvenstveno, inspiracija je bila na nešto što sam prethodno uradila, neki koloseum od Remitende, dnevnikove i Mađar Soa. Također su dnevnik donosio svoju Remitendu i Mađar Soa. Ja sam to uradila 2013. za Noć Mizoeja. Taj koloseum se integrisao sa prirodom i dao mi inspiraciju da napravim ovaj kolaž, da započnem da radim u stvari ovaj kolaž. Ta slevitost, ređanje novina bez ikakvog lepka i tako samo kvašenjem, i napravljen jedan amfiteatar koji je mogo da primi 50 ljudi, gde je održan koncert. Ima jedan fragment na ovom kolažu gde se može prepoznati neka dešavanja. Da, to sam htela da kažem. Ima dosta poznatih, moćim da sada naš upravo kamerman to i snima. Vidim Petrovaradinsku tvrđavu. Šta je bio cilj i kako, šta predstavlja tačno ovaj kolaž? Ovaj kolaž ima jednu priču Petrovaradinske tvrđave i mesta gde ja stvaram već godinama, a prethodno ja, pravo da vam kažem, ja u stvari ne mogu da kažem gde više boravim, da li u Petrovaradinu ili u Novom Sadu. Radila sam jedno izvesno vreme u Pobedi i tako da sam vezana za Petrovaradin od rane mladosti. Možete prepoznati na ovim kolažima i ljude sa kojima sam se susretala i s kojima sam se družila. Njihove slike možemo tu da vidimo. Jeste, možete videti i na porodicu moju. Možete prepoznati ovi koji su predstavljeni u oblacima. To su ljudi koji više nisu sa nama, a doneli su doprinos deo mog života i Petrovaradinskoj tvrđavi i gradu, tako da sa razlogom su predstavljeni na ovom kolažu. Neću ih nabrajati, ali treba doći i videti, jel' tako? Treba doći i videti, da. Sve je ovo u susretu 15. novembru i Nacionalnom danu reciklaže, jel' tako? Biće radionica umeđu vremenu dok bude otvorena ovo, šta nas očekuje? Pa eto, napravit ćemo jednu radionicu dečiju, a moguće je da će biti i za odrasle. Odrasli će verovatno učestvovati u nekoj popravci ovog, da kažemo, ovog kolaža, pošto dosta je on izlagan je nekoliko puta, pa je već malo na nekim mestima odlepljen, pa ćemo to popraviti, a sa decom ćemo raditi neke elemente iz kulture Amerike. Radit ćemo jednu američku tvrđavu koja će biti jako interesantna baš zbog svog izgleda.
Ono što je zanimljivo, ajmo samo za kraj da kažemo da nije kraj, rekla sam oko 35 metara je dužine. Da. Nije kraj i negde sam pre ovog kućena čula da ste ga nazvali, kako smo rekli, kolažom za Ginisa, je li tako? Pa, možda ga neko prijavi. Možda ga neko prijavi. Bilo je reči da bi trebalo da nema ovako kolaža na svetu, a znate šta, skupa je prijava za Ginisa, a sam Ginis, on jeste popularan i sve to, ali on ne ocenjuje umetničku vrednost, pa mi to nije nešto tako izazovno, ali... Zašto da ne? Ako neko može da prijavi, ja za to nemam sredstava da... Hvala vam najljepše na izdvojenom vremenu, vratite se vašim gostima, ispratit ćemo i dalje vaš rad. Hvala. Da ste došli. Vidimo se iduće godine za predstavnicu kulture, ovaj kolaž će naći još mesto. Hvala još jedan put. Eto kako ste čuli, danas u 18 časova otvorena je ova izložba u Američkom kutku. Možete je pogledati do 26. novembra. A ono što je veoma zanimljivo, nalazi se na keju Žrtava Racije. Otvorena svakog dana od 10 do 17 časova. Tako da ukoliko želite da vidite kako izgleda jedan veliki kolaž od 35 metara dužine, dođite ovde i udarite se sami. Toliko.